Golbal, sport namenjen slepima i slabovidima, iako nije mnogo prisutan u medijima, raste i opstaje zahvaljujući posvećenosti svojih igrača, među kojima je i Stefan Stevanović. Stefane, pre svega hvala ti mnogo na izdvojenom vremenu. Nekoga poput tebe zaista nije lako predstaviti. Doktorant si na Pravnom fakultetu u Nišu, vrhunski sportista, govoriš nekoliko jezika. Kada bi trebalo da sebe predstaviš u nekoliko rečenica, ko je Stefan? Iskreno da ti kažem, ne znam tačno odgovor na to pitanje, jer sve to što radim, radim prosto zbog toga što smatram da je to ono čime volim da se bavim, što me ispunjava i sve to što si sad pomenula je jednostavno deo mene. I svaki od tih delova prosto je za sebe i koristim ono što znam, što mogu, da prosto pomognem i sebi prvenstveno, da ne živim jedan život koji je dosadan, koji podrazumeva sedenje u 4 zida, već da izađem iz te neke malo zone komfora, da uradim nešto u životu. Tako da i te doktorske studije posljedica su toga što mi je na fakultetu bilo u redu, dobro, što sam bio dobar student i onda sam prosto poželao da nastavim jer mi nije bilo teško. Golbal je priča u koju sam ušao iz hobija i ne mogu da kažem da sam vrhunski sportista, evo to mi je lakše da odgovorim. Ja sam samo igrač golbala i sportista i ja imam želju da ovaj sport omasujem u Srbiji i da napravim vrhunske sportiste koji će jednog dana predstavljati našu zemlju. Prosto mislim da je potrebna inicijativa i želim da je pokrenem. Golbal je dalje nepoznanica mnogim ljudima u Srbiji. Kako bi nekome ko se tek sada susreće sa ovim sportom objasnio šta je golbal i kako je počela tvoja priča? Ja sam golbal otkrio još kao mali, pošto sam završio osnovnu školu za slepe i slabovide u Zemunu, Veljko Ramadanović. I mi smo na časovima fizičkog igrali golbal, jer prosto to bilo prirodno. Mi slepi ljudi igraju golbal zbog toga što je to sport namenjen njima, napravljen je za slepe ljude. I tada je bilo prosto nekako čudno da neko ko vidi igra golbala. Sada je to malo drugačije, ali mogu da kažem da sam se tada upoznao sa golbalom. Sad ono kada smo krenuli da se bavimo ovime, to je potekla inicijativa sa Niškog fakulteta za sport i fizičko vaspitanje pre jedno 7-8 godina. I pitao me profesor koji predaje sport osoba sa invaliditetom na tom fakultetu, profesor Marko Aleksandrović, da li bih možda volao da pokrenemo nešto u Nišu. Ja sam to pristao. Imao sam tu sreću da sam naišao na zaista divne ljude koji su puni entuzijazma, koji su mi pomogli da to pokrenemo i danas smo, da kažemo, uspeli nešto da uradimo. Danas organizujemo Ligu šampiona u Nišu, što je velika stvar, jer pre 7-8 godina prosto ničeg od toga nije bilo, a s druge strane mislim da je velika stvar za Srbiju i za ljude koji vole golbal i koji tek treba da ga zavole da se nešto ovako dešava u našoj zemlji. Ono što je posebno zanimljivo je da tvoja sportska priča nije vezana isključivo za dvoranu i za golbal, već si se uspešno bavio i atletikom. Kako pamtiš taj period? To je bilo vezano isto jedno za drugo, mogu da kažem. Ja kada sam krenuo da se bavim golbalom, da kažem na nekom višem nivou, krenuo sam da treniram i onda sam odlučio da učestvujem na takmičenjima u atletici. Mogu da kažem da na tom nekom državnom nivou, nažalost, mi nemamo mnogo sportista koji su slepi, koji se bave sportom uopšteno. Nekada je to bila potpuno drugačija priča, danas je to ipak dosta manje i onda je jedno povlači drugo. Kada se bavite jednim sportom i trenirate, jednostavno znate da je potrebno nekada da se uključite u neki drugi sport kojim biste mogli da se bavite, kako biste to promovisali i kako biste na neki način sebe nadogradili, a i time poslali poruku da je bavljenje sportom svima važno, a naročito osobama oštećenog vida koji su prosto sticam okolnosti primorani da se manje kreću, manje imaju fizičke aktivnosti i zato treba da se baš zbog toga bave sportom, jer ih sport pokreće i daje im tu neku fizičku snagu, spremnost i pokretljivost koja je svima nama bitna. Oprobao si se i u individualnom i u ekipnom sportu i šta je ono što je na kraju presudilo da se posvetiš golbalu i šta je ono što si pronašao u timskom sportu, a nisi u individualnom? Pa čini mi se da sam prvo lepše sam to nekako doživeo. Timski sport ima zaista svoje čari, ne zavisi sve
od jednog čoveka, što neki ljudi zapravo ne vole i to je potpuno u redu, ali kada skupite ljude koji to vole, kad imate neke mlade ljude koji dođu i koji su, na primjer, izgubili vid pre nekoliko godina potpuno slučajno, preko noći, kada im ponudite neku alternativu, kada vidite da se oni trude, to je ono što mene pokreće i ispunjava. To je ono što ja volim kod ovog sporta i zbog toga sam ostao u ovome jer imam ljude oko sebe koji su dobri, jer timski sport ne može da se prosto trenira ni radi ukoliko prvo nemate ljude koji će to da vode, koji su u tome, pogotovo kad imate sport za osobe oštećenog vida, a zatim i naravno igrače. Mi smo imali ljude koji su i dan danas s nama i to je ono što me opredelilo, a samim tim su vremenom došli igrači koji su se to uključili i eto, skupljamo i dan danas i to je naša prva i alfa i omega misija da nađemo nove ljude, a sve ostalo radimo prosto zbog toga što to volim. Zbog obrazovanja si morao da se iz Niša preseliš u Beograd. Kako pamtiš taj period i koliko je bilo izazovno, posebno u tim godinama? Bilo je dosta izazovno. Ja sam neko ko je odrastao u porodici na selu, u blizini Niša i veoma sam vezan za svoje roditelje. I moji roditelji su dan danas ovde, moja sestra takođe. Tako da imam tu sreću da sam imao neko zdravo porodično okruženje i zaista mi je mnogo teško palo kada sam se odvajao od njih. Kao što njima danas teško pada kada ne odem kući po nekoliko nedelja zbog toga što ne mogu jednostavno da stignem od treninga, obaveza, turnira, posla i tako dalje. Tako da taj period baš pamtim kao nešto što je bilo jako stresno, ali samo školovanje u Beogradu pamtim kao jedan veoma velik period u kojem sam postigao mnogo toga i taj period sigurno, to obrazovanje koje sam tamo stekao me je oblikovalo i danas sam to što jesam zbog toga što sam u osnovnoj školi sigurno imao divne profesore, nastavnike, vaspitače sa kojima sam radio. To su bili vrhunski stručnjaci za rad sa slepima i slabovidima i samim tim smo napravili nešto što je dobro. I eto, da kažemo, i taj Global, pomenuo sam na početku, je potekao odatle i moje obrazovanje je poteklo odatle, tako da mislim da je to bilo pun pogodak, ali da mi je teško bilo, zaista mi je bilo teško da dolazim iz Niša u Beograd. I ne samo to fizički, nego prosto to odvajanje od porodice, ponedeljak, petak, ponedeljak, to je baš bilo onako jedan period koji je u početku naravno postaje vremenom i to je bilo u redu, prihvatiš to kao činjenicu, ali sami početak, prvi, drugi, treći razred, to je zaista bilo teško i nekako, eto, ali imalo je svoju cenu, ali se to jednostavno isplatilo. Tada je donet zakon, odnosno promenjen zakon o osnovama osnovnog obrazovanja i tada smo dobili mogućnost da idemo u redovne škole, odnosno osobe sa invaliditetom, slepi i slabovidi između ostalog. I upisao sam redovnu gimnaziju u Nišu, bio sam dobar đak u školi, u osnovnoj školi. Onda sam upisao gimnaziju, tu sam stekao nove, da kažemo, drugare sa kojima se dan danas družim i koje mnogo volim i koji mi pomažu u svemu. Tako da i to je bio dobra odluka. Iako i ta tranzicija, da kažemo, iz specijalne u redovnu školu nije bila laka, ali i ta cena nije bila jeftina, ali sam je jednostavno, koristi su i dan danas vidljive i onda sam srećan što sam te neke bitne odluke u životu, ajde da kažemo da je to bila prva odluka koju sam samostalno doneo. Za osnovnu školu to je tada moralo, ali da kažem bilo je dobro se dogodilo, ali srednju školu sam sam birao, sam želeo i tada sam prvi put dobro odlučio. To su one neke bitne stvari kada dođe na prekretnicu u životu, kada mora da se bira i kada posle nekog vremena vidite da ste dobro izabrali, onda budete srećni generalno u životu. Kako su se sport i obrazovanje međusobno dopunjavali tokom godina i šta je ono što si iz sporta preneo na akademski put i obrnuto? Pa kod mene je bilo malo drugačije. Kod mene je krenulo sa obrazovanjem, moram prvo reći, jer sam uvek bio u tome od početka. A onda je sport došao kao spoznaja da pored toga što moram da budem obrazovan, moram da budem i fizički aktivan i onda je to krenulo malo drugačijim tokom. Kod sportista, zato ja kažem na početku, ja nisam vrhunski sportista, ja sam ovime počeo da se bavim kasno, ali ono što je važno je da to znanje koje sam stekao, to pravničko znanje konkretno, mi danas mnogo znači prilikom organizacije ovakvih turnira, prilikom rada. Znate, u sportu imate sport, to je jedna stvar. Druga stvar je sve što se dešava oko sporta, a mi nemamo ljude koji će time da se bave. Znate, veliki klubovi
imaju ljude, uprave i šta ja znam, baš puno toga koji će da se bave svim i svakim stvarima administrativnim ili bilo koje druge prirode. Ali mi toga nemamo i onda to znanje koje imam, da kažemo, iz pravne struke, vrlo često koristim kako bismo nekako ovaj sport unapredili. Iskustvo koje stičem u sportu sigurno primenjujem u pravu, jer mi to, na primjer, pomaže da i bolje spoznam šta treba da se promeni. Iz nekog prvog lica mogu da shvatim šta može da se menja u pravu, šta nas to koči, administrativno, gde administracija nama može da pomogne. Tako da to je ono znanje koje stičete ne iz knjiga, već samim iskustvom, kad kažu ljudi prosto sednete pa učite. Tako da mislim da se te stvari prepliću i siguran sam da kada imate široko obrazovanje, onda treba da se bavite sportom na neki totalno drugačiji način, ali i svakom sportisti bih danas preporučio. Škola je baza. Sport je u redu i bavite se sportom, to je ono što je mnogo važno. To donosi naravno u nekim sportovima puno novca i puno uspeha i slave, ali džaba sve, ako vi nemate neko osnovno obrazovanje barem, onda jednostavno ostajete bez jedne veoma važne karike u svom životu. I danas bih svoj deci preporučio, kao što kažem i mojima kad dođu u klub, morate da se obrazujete, jer time što učite i trenirate svoj mozak da bude produktivniji, da stiče nova znanja, vi postajete bolji u sportu. Sport je fizička sprema, golbal je prvenstveno jedna mentalna igra, jedna igra koncentracije, igra koja zahteva mnogo kalkulisanja. To nije samo jedna fizička stvar i te stvari kada se sklope, onda dobijemo jednu cijelinu koja je dobra. Zato mi mozak moramo da treniramo isto kao i naše telo. Osim sporta, govoriš i nekoliko jezika. Kako se rodila ta ljubav i koliko ti je to poznavanje jezika danas značajno? To je isto jedan hobi koji je krenuo, pa isto pre 10 godina mogu da kažem. Znao sam da moram da govorim jezike da bih se bavio bilo čime u životu. Onda sam krenuo da učim španski zato što mi je to bilo tada zabavno i učio sam ga 5-6 godina sigurno. Tako da sam na tom nivou. Zatim sam učio nemački, završio sam B2 nemačkog. Sada učim grčki i to je onih sat i po vremena 2 puta nedeljno koji meni izbace iz svih mojih obaveza te nedelje, iz posla, iz sporta, iz organizacije, bilo čega. I onda kažem, ok, sada pravimo jedan presek, moj mozak se bavi ovim i prosto mi to dobro ide, ali mi predstavlja neku vrstu reseta. Znači, to je ono što kažu ljudi, sednem, popijem kafu sam sa sobom, to je u redu. Meni tih sat i po vremena koje učim i neki jezik 2 puta nedeljno zaista predstavlja neki reset, a daje naravno rezultate, jer vi znate kada, evo sad imamo ljude iz pa preko 15 zemalja, što sudija, što drugih učesnika iz drugih zemalja, tako da 15 zemalja svi kada imate, prosto morate da to sve koordinišete i zato poznavanje jezika mnogo pomaže, tako da eto, hobi koji daje mnogo velike rezultate. Kada je golbal u Srbiji tema, gde se danas nalazi ovaj sport? Ima li nekih značajnih promjena od vremena kada si ti počeo da treniraš i sada? Pa mislim da ima značajnih pomaka, prvenstveno u tom jednom veoma krupnom koraku koji znači izlazak iz nekih okvira nacionalnih i regionalnih u te neke evropske za sad okvire. To je mnogo bitno. Da bismo mi nešto uspeli da uradimo kao reprezentacija, mi moramo da pratimo prvo evropski golbal koji je dosta razvijen u odnosu na druge kontinente. Pričamo prvenstveno sad o klupskom golbalu, a zatim moramo da učestvujemo na takvim turnirima. Mi moramo na licu mesta da upoznajemo ljude, sudije, pravila, iskustvo, da učimo da razbijemo tremu, da učimo te igrače. Znate, sad mi imamo igrače iz različitih zemalja koji će sutra igrati, isti ti igrači će igrati za reprezentacije. Vi kada naučite nekog igrača, kada znate kako on igra, vi znate šta da očekujete. Više na tom nekom reprezentativnom nivou ti igrači više nisu iznenađenje za vas. Kažete, a da, mi smo s njima igrali u Nišu, mi smo s njima igrali u Grčkoj, mi smo s njima igrali, ne znam, u nekoj drugoj zemlji, na nekom drugom turniru i vi te igrače vrlo dobro poznajete. To je jedan veoma krupan korak. Ono što ostaje kao mnogo veliki posao, a to je naći nove ljude. Mi neki ljude imamo, od nekih ljudi pravimo igrače, naći nove ljude koji će se time baviti, što nije lak posao. Danas pogotovo zato što je inkluzija
na delu i mnogo slepa deca idu naravno redovno škole, a ne postoji nikakav registar te dece, ne postoji ništa što biste mogli da iskoristite kako biste rekli, ok, mi ovde možemo da tražimo decu, toga nema i nažalost je to veliki problem, ali se trudimo i trudit ćemo se tek u narednom periodu da nešto uradimo po tom pitanju, da bar imamo jednu bazu od 15-ak dece, 10-ak barem, koje možemo s kojima možemo da radimo, koje mogu da idu na kampove kako bi za početak se upoznala sa golbalom, a zatim napravila neki uspeh u budućnosti. To nije kratak period, to će sigurno trajati, ali se nadamo da će na duže staze dati rezultate, jer ni jedna ekipa nije preko noći uspela ovo. Znači, vi imate klubove ovde koji su s nama, koji igraju po 20-25 godina zajedno. Evo, svi su manje više stariji od 90, 88, 9 godište i svi ti veoma razvijene zemlje, izuzev po nekih zemalja, imaju isti problem. Litvanci su godinama dominirali u golbalu, oni imaju identičan problem. Slovenci su dominirali u golbalu, sada nemaju reprezentaciju. Znate, to su te stvari koje mi nismo dugo imali reprezentaciju, ali se trudimo da je stvorimo. S obzirom na sve te okolnosti, kako funkcionišu treninzi, kako se okupljate i funkcionišete kao tim? Pa treninzi su, da kažemo, uz pomoć naših trenera koji su s nama 8 godina već mnogo uznapredovali. Pratimo mnogo šta drugi ljudi rade u golbalu. To je mnogo skautinga, mnogo gledanja mečeva, mnogo adaptiranja, promena i tako dalje. Treninzi su vikendom i to je ono što je, da kažemo, jedino rešenje bilo, s obzirom da nismo svi iz Niša, odnosno da mnogi ljudi dolaze iz drugih gradova. Imam momka koji dolazi iz Beograda, koji dolazi iz Soko Banje, sada je počeo da dolazi jedan momak iz Velike Plane, tako da negde moramo da se nađemo i da radimo i to radimo sve, da kažemo, na neki način da se snalazimo. To je ono što je danas problematično. Mi se zaista snalazimo da organizujemo dobar trening i sve, ali nije to rešenje na neke duže staze. Tako da svakog vikenda treniramo i nije im teško, tim ljudima nije teško da dolaze, ali mislim da bi im bilo mnogo lakše kada bismo našli neko trajnije rešenje bar za taj neki put, da kažemo, koji oni prelaze, jer se mi dan danas nalazimo za to što je problem, ali to dobro radimo i mislim da će to dobro biti korak ka nekoj budućnosti gde ćemo sa rezultatima da pokažemo ljudi, mi smo vidljivi, mi smo nešto uradili, pogledajte nas i tako dalje. I sada kad kažete golbal sport za slepe, ljudi kažu pa dobro, to je neki sport za slepe, a kad ga vide uživo kažu ovo je jako zabavan sport i zapravo jeste zabavan sport, vrlo dinamičan, tako da eto, kad ljudi krenu, prvo kažu teška lopta, udarit će me ovo, ono, vremenom se navikneš pa te ništa ne boli. Postoji li neka predrasuda ili pogrešno mišljenje koje često čuješ o golbalu i koje bi voleo da razjasniš? Šta je ono što bi voleo da ljudi znaju o tvom sportu? Pa ja bih voleo da ljudi pogledaju taj sport, da ljudi dođu i da vide to uživo. Jer nemoguće je bilo koji sport. Znate, mi imamo i veoma komercijalne sportove, da kažemo poznati, rukomet i odbojku i tako dalje. I ti sportovi nisu toliko propraćeni. Mi na televizijama imamo prenose reprezentacija i ne toliko klupskog nekog tog sporta. Znate, mnoge su to je problem sa tim sportovima koji nisu prosto fudbal i košarka. A s druge strane, zamislite jedan sport koji je sport za slepe. Igra se zvučnom loptom, ljudi nose masku preko očiju. I onda ljudi očekuju, pa to je verovatno nešto dosadno. A zapravo, gledalci će imati priliku da vide sad u vašim kadrovima kako to izgleda, koliko se ljudi tu kreću, koliko je zapravo potrebno sposobnosti da staviš masku preko očiju, trčiš i uhvatiš loptu, vratiš, znaš tačno u svakom trenutku na kojoj si poziciji, gde se nalaziš u odnosu na protivnika. To su sve stvari koje su fascinantne i kada se stavimo u tu ulogu čoveka koji ne vidi sebe, koji vidim, da kažem da se stavim u ulogu da igram to, a da imam preko očiju masku, onda se pitaš ovaj sport je fascinantan, ovaj sport je mnogo težak i ovaj sport je, zbog toga treba poštovati i ceniti. Sport sa jedne strane sigurno da zahteva dosta vremena, dosta energije, ali sa druge strane mnogo toga i donosi. Šta je ono najvrednije što ti je doneo golbal u život, a možda nisi mogao da nađeš u nekom drugom polju? Golbal mi je doneo mnogo prijatelja, mnogo poznanika, mnogo iskustva, mnogo odgovornosti. Ja sad, evo, dajem intervju, meni je mozak trenutno podijeljen na 1000 strana, šta će kome sad da treba. Ja sam isključio ton i ne smijem posle da uključim telefon, ne znam koliko poruka novih imam. Tako da, ali to je ono što čoveka čini jačim. To je ono što čoveka čini odgovornim.
Drugo, znam da kada sam preuzeo na sebe organizaciju, da će to biti jednostavno morati da bude čvrsta disciplina, ali ću pored toga morati da igram. I ta odgovornost čoveka jeste da se čini da je teško i naporno, i stvarno je teško i naporno, ali te čini jačim. Ti kažeš, nekad kad dođu neki problemi na koje ne računaš u životu, kažeš čekaj, pa prošao sam kroz sve to, ja sam se naučio toj nekoj odgovornosti kada sam preuzeo stvari na sebe. Tako da to je ono što sport daje ljudima i to je ono što sam ja, da kažemo, dobio od golbala, a naravno pored toga i gomilu prijatelja. Pomenuo sam malo pre da je 15 zemalja ovde učestvuje ukupno. Iz 15 zemalja imamo ljude, što je stvarno neverovatna vrednost koja prosto nema. Ništa što sam uradio nije teško kada vidite te sve ljude koji su ovde iz cele Evrope. I za kraj da zaokružimo celu ovu priču jednom tvojom porukom za sve naše gledalce. Ja bih voleo da svim ljudima poručim da prvo invaliditet nije nešto što je problem, da roditeljima poručim da ako imate dete sa invaliditetom treba da ga volite, da se njime ponosite i da mu pružite šansu da se bavi nečim što je adekvatno za njega. 4 zida nikada nisu rešenje. To što ćete vi njemu danas da date, prinesete, odnesete, odvedete i vratite, to nije rešenje. Morate dete da pustite, morate detetu da dozvolite i morate da naučite dete odgovornosti i da mu verujete. To je ono što je suština. Zato bih voleo da se roditelji oslobode danas, da puštaju decu i da imaju poverenja u ljude koji sa njima rade, jer je to ono što je ključno i jedino tako. Tako smo pre ljudi funkcionisali i ništa nije falilo i tada smo pravili rezultate. Danas nije ništa drugačije i moramo tako da se vratimo tome, da mi moramo, ne mislimo da smo mi najbolji i najpametniji roditelji, nego da prepustimo ljudima da rade sa decom, ljudima koji su za to obrazovani, koji to znaju i koji znaju šta je dobro za dete. Stefane, hvala ti mnogo još jednom što si govorio za Dobre sportske priče. Sa nama je bio Stefan Stevanović.